Dobar dan, dragi moji. Nama je najzad stigla još jedna nedelja, a sa njom je stiglo i samo naše vreme kada vi i ja zajedno zdravo mislimo. I ja sam nedavno... U jednom momentu sam svakako bio iz vera. Danas sa nama u viziti pravi sagovornik na temu značaja dečijeg pokreta, subspecijalista dečije fizijatrije, primarius doktor Danijela Vukićević. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam, doktor, što ste danas sa mnom i što pričamo o ovoj jednoj interesantnoj temi. Ja sam nekako ukratko u uvodu samo rekla koliko je taj pokret važan i za kognitivni razvoj, uopšte za celokupan razvoj, ali voljela bih od vas da čujemo koliko je pokret, i ne samo pokret, nego ta igra, posebno u tim prvim godinama života, važna i koliko može dobrih stvari da donese detetu. Pa drago mi je što ste pokrenuli ovu temu kada je pokret u pitanju i ono kada ja roditeljima govorim, to jeste da se beba krećeš u stomaku. Razvojna neurologija i saznanja koje imamo o razvoju deteta su poslednjih 50 godina zaista doživjela ekspanziju. Ono čega smo mi svedoci, što zaista vidimo i kroz preglede ultrazvučne koji su sada moćni i od 2D, 3D, 4D ultrazvuka, ono što je jako važno, to je da se prvi pokreti ploda vide već u sedmoj gestacionoj nedelji, a trudnoća traje 40 nedelja. Ako vi imate pokret u sedmoj nedelji, to znači da je već veza između nekih začetaka, začetka mozga i ekstremiteta, mišića uspostavljena. Već u 12. gestacionoj nedelji vi imate obilje pokreta tipa da fetus dodiruje svoje lice, da stavlja palac u usta, da guta, da trepće, da pokreće ekstremitete u različitim pravcima, da se okreće u unutrašnjosti materice. I zašto je sada sve to važno? Važno je iz mnogo razloga, zato što se fetus na taj način priprema za sve one postnatalne funkcije koje će se vrlo brzo kao sisanje promeniti odmah po rođenju. Da, dakle, kretanje je u stvari prirodno stanje koje kreće od najranijeg, praktično od faze začetka. Ono što sam ja učila i ono što stalno prenosim roditeljima, mi smo kao živa bića dizajnirani da se krećemo. I kretanje je zaista odlika ljudskih, da kažem, živih bića, pogotovo čoveka. Jeste. E, onda bih volela da krenemo, naravno ne treba se striktno držati vremena i vi ćete to i objasniti, ali negde da krenemo po tim, nazovimo ih razvojnim fazama, nekako svi znamo, prošli smo to sa decom, šta se dešava u prva tri meseca, šta se očekuje sa 6 meseci, šta sa 12. Pa hajde da krenemo od toga koji su to pokreti karakteristični za period od prva tri meseca praktično života bebe. Prva dva meseca života jesu praktično nastavak pokreta, odnosno šema kretanja koje fetus ima u stomaku. To su protezanje, beba se uvija, bukvalno iz nekog potpuno mirnog stanja počinje da se proteže, da uvija telo, da pokreće ekstremitete na različite načine. I ono što nauka, to kako kaže nauka, jeste da beba istražuje svoje mogućnosti kretanja. I onda se opet smiri. Treći mesec je mesec velike transformacije neurološke, kada je beba potpuno sposobna da zadrži srednju liniju, odnosno da leži potpuno stabilno na leđima, da okrene glavu na jednu i drugu stranu, isprati ispitivača, isprati igračku ili roditelja. Ručice već dosežu srednju liniju, stavlja ruke u usta, igra se sa benkicom, podiže noge ka stomaku, savije ih ka stomaku i trlja stopalce jednu o drugo. Hvata rukama, hvata nogama. Ono što je jako važno i što roditelje najviše plaši u onim prvim mesecima, pogotovo ta prva dva meseca kada se navikavaju na svoje dete, jeste da beba ima hipertonus, da ima hipotonus, da ima tortikolis, da ima kriva stopala. Znači, to su stvari koje su... Sada kada pričamo o zdravom razvoju, kada vi posmatrate deta, treba da ga posmatrate u periodima koji su do trećeg meseca vrlo kratki, kada je beba budna, raspoložena, nahranjena. To je možda nekih 10 minuta i onda se stanje menja. Beba ili plače ili negoduje, traži da je uzmete. Ako vam se sviđa kako se beba kreće, a to je da se to stalno menja, da nekako izgleda lako, da je to sve nekako opušteno, prosto ne možete da prestanete da gledate, da li vam se sviđa kako se vaša beba kreće, to je neka
odlika zdravog razvoja. Da. Kažem, treći mesec već beba kreće, ima... Kreće, da. E, ali šta je onda, evo vi ste i rekli da roditelji budu uplašeni, posmatraju možda u neadekvatnim situacijama, beba je gladna, nije suva, nije joj prijatno i tako dalje. Šta je onda ono što u ta tri prva meseca roditelji mogu da podstaknu kod svog deteta? Možda čak i u tim najranijim mesecima života, možda paradoksalno zvuči, ali čak i da se igra igraju sa tako malom bebom podstičući neke dobre razvojne stvari. Priroda je napravila bebeće lice onako slatko sa bucmastim obraščićima, sa napućenim ustašcima, zatvorenim okicama. Prosto čitav, kada pogledate bebu, naš mozak se upali, prosto se lice ozari. Beba je drugi dan po rođenju, prvi dan, da kažemo, rođena je, pa onaj stres po rođenju, to niko ni ne gleda, ali drugi dan po rođenju beba je spremna da pročita izraz lica onoga komu se obraća, da pročita tu emociju i da kaže dobro je, ovaj me voli, preživeću. Jer zaista ljudskom mladunčetu je potrebno najviše vremena da se vertikalizuje i da samostalno prohoda za razliku, da kažemo, drugih životinskih vrsta. I upravo taj deo priče kada roditelji posmatraju svoje dete, zbog toga postoji i baby friendly sistem koji praktično jeste predviđen da se majke i dete upoznaju od tog prvog dana od rođenja. Ono što je jako važno, onaj sirasti maz, praktično miriše isto kao i mamina bradavica. Kada kažem priprema prenatalno za postnatalne funkcije, beba nađe bradavicu jer miriše isto kao amnionska tečnost. Znači, beba odmah počinje, hvata maminu bradavicu i pokušava da vuče, pokušava da se hrani. Beba može da štuca, beba kija, beba ima faze sna kada je mirna, potpuno mirna, mirno diše i faze kada sanja, kada se pomera u krevecu. I to je ono što svaki roditelj, vi ne možete da odvojite oči od deteta, valjda je tako prirodno napravljeno, da se upoznate sa detetom i stalno gledate šta radi. I ono što je meni recimo uvek bilo interesantno kada smo sa prevremeno rođenom decom radili, majke koje jako dugo sede i gledaju svoju prevremeno rođenu decu u inkubatorima, dan pre nego što će se bilo šta razviti, na osnovu toga kako se beba ponaša, kakvu facijalnu ekspresiju ima, kako se mrda, mogu da predvide da će se nešto desiti. Tako da, ako je roditelj, a većina roditelja jeste spremna da posmatra svoje dete i prosto ne možete da odvojite oči od deteta, to je nekako prirodna veza gde vi u prva dva, tri meseca tačno naučite. Kad ja roditelje pitam, to je ono važno, kako se ponaša. Pa, znate, kad krene tako, mi onda uradimo ovako i ona se smiri. Znači, to upoznavanje je u stvari način uspostavljanja dobre veze ili onog atačmenta koji je jako važan kao baza za sve ono što će se dešavati dalje. I u tim prvim mesecima, ono što većina roditelja, ja stvarno moram da pohvalim očeve, sve više roditelja, sve više očeva se uključuje u brigu o deci, nose bebe, drže ih na svojim grudima dok spavaju, bave se njima, pomažu mamama, prosto mamama je potrebno vreme da se odmore. Ta priča u prva dva meseca se upravo svodi na to. Zadovoljavamo bebine potrebe, posmatramo bebu, učimo da pročitamo signale koje nam beba šalje. Da. Reagujemo na njih, beba je smirena i to kasnije pruža mogućnost, naravno, trećeg da. Meseca za mnogo bolju komunikaciju. Dakle, kontakt je ono što nam je potrebno u prva tri meseca i posmatranje. E, ali onda dolazimo u ovaj malo, slobodno mogu da kažem, aktivniji period između trećeg i šestog meseca, pa se beba i više kreće. Koji su onda pokreti tu karakteristični? Nekako svi jedva čekaju taj šesti mesec jer očekuju da će dete na šesti mesec i jedan dan da sedne i da zauzme taj stav. Šta je to, koji su to pokreti u tom razdoblju i šta je ono što roditelji treba da podstiču, da stimulišu i način na koji treba da se igraju, a šta je ono na čemu ne treba da insistiraju i sa čim ne treba prosto da se opterećuju? Pa mislim da postoji još uvek, valjda svaka zemlja i svaka kultura ima neke svoje običaje. Kod nas je karakteristično kako smo mi čuvali decu
i da svi prosto moraju da sede. Očekivano je da se sede sa 6 meseci, očekivano je da bebe prohodaju sa 12 meseci. Ja ne kažem, jedan dobar broj beba zaista to i dostigne, ali bebe su različite. Osnova da to uradimo, odnosno da pružimo bebi mogućnost da se normalno kreće, je čvrsta ravna podloga. Kada kažem čvrsta ravna podloga, mislim baš na pod. Većina roditelja ne shvata koliko bebama često padaju na pamet stvari kao što je odbacivanje nazad, okretanje i uvek ista rečenica. Samo dok sam se okrenula ili okrenula da uzmem pelenu, bebe pala sa kreveta. Znači, to je prosto, mislim, sva sreća, vrlo mali broj beba se povredi, otkotrljaju se i to prođe dobro, ali naravno veliki stres za roditelje. Sigurnije. Ono što mi govorimo roditeljima jeste da kada je beba nahranjena, naspavana, budna i kooperabilna, dok su deca mala, to traje 5, 10, možda 15 minuta. Trećeg meseca ti periodi mogu da budu i 20 minuta do pola sata, ali ne pri svakom buđenju. Prosto roditelj već nauči do trećeg meseca kada je beba raspoložena da bude na podu. Spuštamo bebu na pod, beba će istraživati šta je to što može da radi. Rekla sam da u trećem mesecu ruke dostižu srednju liniju. Od četvrtog meseca većina beba već vrlo precizno vi ponudite igračku, ona hvata igračku, trpa u usta i to se dešava i u četvrtom i u petom mesecu. Jedan dobar broj beba, sad bebe su različite, neke su manje, neke su velike, prosto kad ih motivišete igračkom, što više podižu noge ka stomaku, to ih više, taj pokret vodi u rolanje do boka. I ja vrlo često roditeljima kažem, prvo se preture na stomak, jednostavno ne razume šta se desilo, vi ih vratite na leđa, oni ponove isti pokret. I to traje par dana dok se beba ne navikne da prosto na podu, kada je na stomaku, ima mnogo veće mogućnosti za istraživanje. Veće vizuelno polje, igračka je na dohvat ruke i onda za neke bebe kojima nije najkonfornije da budu na stomaku, mogu da urolaju neki peškirić, stave ispod grudnog koša, da laktovi budu ispred linije ramena da bi beba mogla da manipuliše rukama. Kada beba počinje da se okreće na stomak vrlo stabilno i da počinje polako da odiže ruku, jednu i drugu ruku napred, dohvati igračku, onda je stvar već gotova. Onda beba istražuje dalje. Onda opet šeme kako oni dolaze do igračke, motivacija za kretanje dolazi iznutra. Video sam igračku, jako mi se sviđa igračka. Neke bebe će podići guzu pa se gurati nogama unapred bez da koriste ruke. Neke će pokušavati da prebacivanjem težišta pokušaju da dođu do igračke. Znači, igračka se uvek postavlja tako da bebi date tek mali izazov. Neki će pokušavati da idu sa strane, neki će se okrenuti na leđe pa se opet vratiti na stomak. Tako da, u svakom slučaju, kada vidite da beba pokušava, neprestano pokušava da nešto uradi da bi došla, mi se onda ne sekiramo. Da, ali da li treba insistirati na tome da beba sa 6 meseci sedi ili je baš treba posmatrati ovo što vi kažete i pustiti je da nekako sama dođe do tog položaja? Pa, sada su to opet, kažem, ono što kaže okolina, rekla mi je drugarica, piše na sajtu kako su mene moji roditelji stavljali, šta je nama falilo, što smo stavljeni da sedimo. Ako vi bebu postavite da sedne, pritisak na tubere će naravno naterati bebu da se ispravi. Ali vi tačno vidite decu koja su došla do sedećeg položaja samostalno i deca koja su stavljena da sede. Deca koja su stavljena da sede ne mogu baš da se pomeraju lako napred-nazad. Dete koje je samo prešlo u sledeći položaj, vrlo lako će preći u sledeći položaj. Ali kada pričamo o sedenju, vi ne podstičete, odnosno ne ubrzavate proces dostizanja sedećeg položaja stavljanjem deteta da sedi. I ne podstičete vertikalizaciju, odnosno prohodavanje, tako što ga stavljate u dubak ili vodite za ruke. Kroz sobstveno istraživanje kretanja beba upoznaje svoje potencijale, šta je ono što ona može, upoznaje okolinu, upoznaje razdaljine, planira kako će da dođe, pokušava, ne bude uspešna, ali ne prestaje da pokušava. Znači, zdravo dete će se samo vertikalizovati, samo će prohodati, a da ga mi nismo vežbali, mislim, na neki način. I ono što stalno roditeljima govorimo, postoje periodi u kojima je očekivano da se neka motorička veština dogodi. Za najveći broj dece, prema literaturi i prema kliničkom iskustvom, je očekivano da samostalno, znači da sami pređu u sedeći položaj
i da sami propuze između 7. i 13. meseca, a za najveći broj dece da prohodaju između 10. i 20. To su veliki vremenski periodi. A sve između toga je prosto priprema za to što čeka. Za tu funkciju. Da, ali pomenuli ste onda i kada se očekuje da beba prohoda, ja mislim da je to onako uz prve reči jedan od najznačajnijih događaja. Ali u tom trenutku dete vrlo često se može čuti od roditelja, ne mogu više da ga stignem, ide svuda, pokušava sve. Da li roditelj u tom periodu kada dete najzad prohoda treba da mu dozvoli da isproba sve te strategije kretanja ili treba da ga ograničava i da nekako onako grčevito se plaši koji će sad pokret dete da napravi? Pa, nažalost, to jeste problem većini roditelja. Znate, kad kažu mi imamo mali stan ili uvek ide tamo gde ne treba. Ono što mozak vidi, i to je stvarno tačno, znači kad pričam, roditelj kaže kao da opisujete dete, svi to rade isto. Prvo će se zaleteti na štekere, kablove, staklene površine, televizor, neki manji stočić, papuče, nožice od stolova, stolica, udubljenja ispod komoda, uvek će ići na naše papuče ili cipele, kanta za đubre. Znači to su neke... Uvek na sve što ne treba. Tako je. Znači to su ciljevi koje je beba sebi zadala zato što mi to kao roditelj u toku dana milion puta izvedemo. Ako detetu ponudite najnoviju, najskuplju igračku i ključeve od auta, ako date mobilni telefon i najskuplju igračku, znači ono što mi koristimo, ako želite da se igrate sa detetom, ono što je mnogo važno i stvarno jedna od najvažnijih stvari u toku odrastanja deteta je vreme koje u potpunosti provedemo sa detetom. Decu ne možete da slažete. Znači, deca tačno vide koliko ste puta čuli priča mobilnim telefonom, dete poludi. Dete ne dozvoljava. Prosto kažnjava i traži pažnju. Tako je, traži pažnju. Ali onda u toj čitavoj priči vrlo često naiđemo na mnoge nedoumice i čini mi se da negde roditelji, mi roditelji, dakle, u toj fazi pogrešimo jer nekim uvreženim mišljenjima ili nekim nedoumicama dete opteretimo i ograničimo neku njegovu slobodu pokreta i slobodu kretanja. I sad tu me interesuje šta je ono gde mi kao roditelji možemo da pogrešimo kada, recimo, jedna od čestih nedoumica, a prosto da ih prođemo redom i sve je da li treba staviti detetu širok povoj jer ide faza pregleda kukova, kukovi moraju da budu ispravni, pa je neko rekao za svaki slučaj stavi široki povoj. Da li to sad dete ograniči u pokretu ili ne? Da li je dovoljno da stavi jednokratnu pelenu? Pa onda kada treba da prohoda, da li treba da prohoda bosu ili mora obavezno da ima cipelice? Nikako jer će povrediti zglob. Koliko negde sa takvim stvarima možemo dete da ograničimo i da ga negde onemogućimo u tom njegovom istraživanju, kretanju i nekom normalnom razvoju? U našoj zemlji zaista prvih 6 meseci svako dete mora mesečno da ode jednom kod pedijatra. Znači, svako dete u Srbiji do 6. meseca bar jednom obavilo ultrazvučnu kontrolu kukova i naravno klinički pregled, ako ne i više puta. Znači, pedijatar je taj koji će na vreme otkriti, odnosno uradi se i otkrije se da li postoji problem sa kukovima. Ako postoji problem sa kukovima, on je još i stomak, taj problem se rešava. Opet, odluka je pedijatra i ortopeda. Nije vagačice, ekstenzija, pavlikovi, remenčići. To je već za neko praćenje. Ako dete nema problem sa kukovima, neće ga dobiti zato što nije nosilo široki povoj. Ja sam generacija 68. Imam dokaz da su mene vezivali pojasevima i to jeste bio rizik za razvoj luksacije kukova. U nekim krajevima to i dalje postoji. Znači, kada se beba tvrsto uvije povojem. Ali to se više ne radi. Znači, široki povoj za svaki slučaj ne postoji. Kada je izbor pelena u pitanju, suštinski zaista živimo u 21. veku, tehnologije napredovali u tom, da kažem, kontekstu, jednokratne pelene su zaista izbor broj jedan. Kada je u pitanju garderoba, mislim, znate ono, kad idemo kod lekara, obučemo lepo dete, zaista su deca obučena tako da... Kao mali ljudi. Jeste, mali ljudi, nekad vas sramota da ih skinete koliko su lepi pa donesu farmerke ili neke onako uske pantalone. Bebi treba oblačiti što je moguće komotniju odeću i ono što treba izbjegavati kod malih beba zatvorene noge, jer se stalno
guraju, znači svaki pritisak na stopalo, beba gura noge, a ideja je da stopalo, odnosno noge idu na gore i da se stopala trljaju jedno drugo. Mislim, to je ono što je najprirodnije. I sami znate, kada skinemo bebu, ona je potpuno srećna. Aktivna i srećna, yes. Da. E, ali tu mi je još jedna stvar gde roditelji često imaju nedoumice da li dete treba da prohoda boso ili treba da obavezno nosi cipelice. Volela bih samo da se i tu osvrnemo na to koji je vaš stav. Znači, stopalo je napravljeno prirodno da našem mozgu da informaciju kako je stanje na podlozi. I dete apsolutno mora da prohoda boso. Čak su oni izuvaju, vi im obujete čarape, oni izuvaju čarape, vi obujete cipele, oni izuvaju cipele, iz prostog razloga što žele da osete podlogu. Jer je to pravi način kako mozak dobije informaciju i menja način kretanja. Ako vi imate tepih, po tepihu će biti sigurnije. Ako dođe do klizave površine, dete će samo odlučiti, ako i do tada koristilo različite forme kretanja, da li će puzati, pa će ovaj deo da otpuže, pa da se podigne, pa da hoda bočno uz namešta, ili će se pridržavati, ili će smanjiti brzinu kretanja. U svakom slučaju, kada deca prohodavaju, kada su u fazi prohodavanja, njima je težište nisko. Znači, ili padaju nazad, ili padaju napred, nijedno dete se neće povrediti. Ideja o obuvanju cipela da se ne bi skočni zglobovi, odnosno stopala deformisale, je potpuno suprotna. Vi obujete cipelu da biste detetu ono što je najprirodnije u stvari zabranili, i mi imamo puno dece koje su zaista, mislim, potpuno nepravedno obuvena u cipele po 8 do 10 sati u vrtićima i u kući. Za svaki slučaj, pri čemu su te cipele ortopedske koje dobijaju krute, tvrde, znači imaju stalno isti pritisak, dete kad ga izujete doživi šok kada se susretne sa podlogom. Tako da je apsolutno normalno i prirodno da dete prohodava bez obuće. I volela bih za kraj, mada je neiscrpna tema, nekako da se osvrnemo, prosto vi ste pomenuli da živimo u 21. veku i na taj izbor pelena. I čini mi se da i tu i dan danas postoje neke nedumice. S druge strane, onako nekako kada pogledamo decu pa nose ili široki povoj ili punu pelenu, koliko je to samo ograničavajuće za to dete da napravi tu slobodu pokreta. Koji je vaš savjet u tom smislu? Kako da se napravi taj izbor? Prosto da je taj izbor naravno bezbedan, jer svi kao roditelji težimo bezbednosti. I koje su nam sve mogućnosti na raspolaganju? Pa postoji tu gomila naučnih radova koje kaže ako je pelena puna, to ograničava dete, prosto ga usporava. Ako su uske pantalone, dete ima, kako da kažem, dva meseca kasnije u dostizanju određenih miljokaza razvoja, prosto dete treba bude slobodno. Kada je izbor pelena u pitanju, veliki je broj proizvođača i veliki je broj različitih, da kažem, tih jednokratnih pelena. Ono što je opet dostignuće 21. veka, pelene koje imaju veliku moć upijanja, kao što su, na primjer, pampers pelene koje imaju to jezgro koje može da upije zaista veliku količinu tečnosti, koje su sada napravljene sa kao gaćice koje potpuno mogu da se prilagode, nema žuljanja, nema, kad stavljate pelenu, lako je navučete i to bebi ne smeta. Prosto i kada se napuni pelena i kada se napuni stomačić, kada beba jede, prosto pelena koja je zalepljena nekada hoće, jeste. Znači, potpuno je slobodna. I sad imate i džepiće koji su stavljeni sa strane, tako da recimo kada beba putuje, kada putujete sa bebom, niste u obavezi da često stajete da biste promenili pelenu, jer je velika moć upijanja, a bebina koža, odnosno prvi sloj koji je do bebe, je suv, tako da beba bude mirna, komforna. Da bude i slobodna. Doktorka, toliko ove interesantnih tema, ja već vidim da ćemo se mi videti ponovo i pričati, jer je prosto fizijatrija jedna oblast, posebno u tom dečijem uzrastu, koja je neiscrpna. Hvala vam puno na divnom razgovoru. Hvala i vama što ste me pozvali. Ja ne znam koliko vam je poznato ime Jigoro Kano. Reč je o osnivaču prve japanske olimpijske discipline judou. I ono što je interesantno za ovog čoveka jeste da je pored judoa smatrao obrazovanje veoma bitnom stavkom u životu. I nećete verovati, ali uporedo sa borilačkim veštinama kojima se bavi, on je studirao i književnost. Inače, bio je visok svega 157 cm i težak 45 kg. Za razliku od Jigoro Kanoa, moj današnji gost je pa jedno oko 40 cm viši, jedno
50 kilograma teži, ali kao i Kano smatra da obrazovanje i vrhunski sport, u ovom slučaju isto judo, i te kako idu ruku pod ruku zajedno. Danas reč ima diplomirani ekonomista, tačnije magistar ekonomskih nauka, ali i naš najbolji judista svih vremena, evropski šampion, zvanično rangiran najbolji judista na planeti, Aleksandar Kukolj. Aleksandar, dobar dan, dobrodošli, hvala ti što si danas sa mnom. Hvala vam na pozivu, čast mi je i hvala na lepoj najavi. Pa eto, neka paralela postoji, ali ono što je meni bilo upečatljivo i kada sam te ugledala uživo, rekla sam ti, pomislila bih čak da si košarkaš, nekako čovjek ima onako u glavi uvreženo kako sad izgleda neko ko se bavi borilačkim sportovima, pa mi ti reci kako je uopšte ta odluka pala na judo, a ne recimo na neku košarku ili na neku odbojku ili na nešto tako? Pa ja sam počeo da treniram judo jer mi se klub otvorio u ulici, za toga nije neka preinteresantna priča, sem da sam bio onako dete puno energije i koje je imalo mlađu sestru i onda kroz te igre nekako ona nadrlja i roditelji su naravno kao ljudi koji su odgajali decu u drugim okolnostima u odnosu na koja su oni odgajani, morali su da se vode nekim novim metodama. Oni nisu sportisti, ali su znali da je verovatno sport najbolje mesto da se ta energija kanališe i klub mi se otvorio u ulici pa po sili prilike, iako je bilo negde u pravcu borilačkog sporta, negde i predodređeno mojom energijom i mojom, ajde da kažem, ponašanjem. E sad, ja sam oca svog prerastao dobrih 7-8 cm, tako da nije se znalo koliko ću biti visok, ali opet nije mi to, što se kaže, ni smetalo, čak sam uspeo da naučim da mi to čak i znači. Divrlina, da. Ali evo, pošto nekako pričamo o zdravlju, a ti sada nekako se baviš i mladom decom i imaš i školu judoa, koliko misliš da je judo zdrav sport i šta on u stvari uopšte pruža detetu koje recimo krene u godinama kao što si ti krenuo? Apsolutno mislim da je judo apsolutno i možemo o tome pričati satima i da vam navedem ne znam koliko kriterijima i parametara zbog kojih to mislim. Apsolutno na prvom mestu kada su u pitanju deca i razvoj dece iz, kažem opet, mnogo razloga. Onaj prvi koji vidimo to je naravno fizički razvoj gde dete onako kretnjom u više pravaca u nekom ranom uzrastu nauči i neke koordinacijske obrasce motoričke i nauči, razvija se prosto pravilno. Treneri naravno trebalo bi u najvećem broju slučaja da budu stručni da ispaze nekakve uslovno rečeno nedostatke, odnosno one stvari koje se i mogu naravno kroz ispravan trening i obraćanje pažnje ispraviti. Međutim, eto, pomenuli ste Jigoro Kana koji je naš osnivač i koji je imao takve postulate kakve ima. Jako važno je da je judo je prerazvijen na svetskom nivou, što ajde za zdravlje, uslovno rečeno, to i ne mora da ima mnogo važnosti, ali kao tako razvijen sport je zadržao duh zemlje, odnosno kulture iz koje je potekao. I onda verujte da je razlika odakle sport potekne. Znači, ta istočnjačka kultura onako se vodi nekim moralnim načelima koje bi trebalo da primenjujemo svi bez obzira u kom smo poslu, sferi života i odakle smo u krajnjem slučaju, odnosno naravno gledamo oko sebe i preuzimamo ono što je dobro od drugih ljudi, kultura i tako dalje. Gde se mnogo potencira na poštovanju, ima tamo neke judo vrednosti koje se ističu, gde se potencira na poštovanju, gde ja sa svojim 31 godinom, ja se poklonim svom protivniku i to sad izgleda smešno kada odrastao čovek uđe i pokloni se sali. Ne može sala da mi vrati poklon, ali to je nešto što je usađeno u meni i jednostavno je tako. I to je isto sa protivnikom i sa mojim trenerom. I sad pričamo o tome da ja treba najpoštujem roditelja, a sve to poštujem. Tako da od skromnosti neke, od hrabrosti, naravno, koja se u borilačkom sportu zahteva i tako dalje i tako dalje. Onda i borba je u pitanju. U stvari je borbe 1-1 gde ste onako osuđeni sami na sebe i gde vi već sa 12 godina se upoznate sa različitim stvarima koje jednog dana kad se dese neće biti strane mozgu naše. Ali što je meni, na primjer, interesantno? Generalno, evo, ja sam rekla da je Jigoro Kano poštovao, odnosno držao do obrazovanja. Ti također. Znači, ti si sve vreme paralelno sa judom bio đak generacije u osnovnoj školi, đak generacije u drugoj ekonomskoj. Student koji iz poštovanja prema jednom dobrom gestu profesora nije hteo da ga razočara, da odustane, izdržao do kraja i ne samo završio fakultet, nego još na to i otišao korak dalje.
dalje i magistrirao. Koliko tebi nekako se borilački sportovi vezuju za tu disciplinu, taj neki odnos upravo i prema obrazovanju i prema toj disciplini? S druge strane, rekao si da si na parketu sam. I s jedne strane, ja verujem da u borilačkim sportovima jedno fizička spremnost, ali ti nikad ne znaš šta je ono što će u tvojoj glavi da prosto, hajde da kažem, kvrcne i da ti na kraju pobediš tog protivnika. Koliko sve te situacije sa parketa ti možeš da preneseš na stvarni život i koliko ti pomogne u suočavanju s nekim problemima, u rešavanju određenih situacija koje možda rešiš na bolji način nego bez toga? Jeste, pa pre svega eto na to da se osvrnem, Jigoro Kano je živeo pre 100 i kusur godina, tako da je on onako išao malo ispred vremena. Ja nisam nešto sad posebno pametno smislio time što u 21. veku, iako naravno ima ljudi koji se i dalje ne vode time, sad da li može da ide obrazovanje sa sportom, obrazovanje u 21. veku se podrazumeva i to, mislim, je onako malo suludo i pričati o tome. Kažem, opet ima ljudi koji to tako i ne dožive, ali nema ništa protiv, mislim, to je naravno svačiji izbor, ali mislim, obrazovanje mora da ide sa svime što radite u životu, šta god to bilo. To, kažem, opet se podrazumeva. To više nije nešto što će vas istaći u odnosu na druge. To je prosto da budete negde u ravni sa svim ostalima, da budete savremenici sa ljudima među kojima živite u današnje vreme. A što se tiče borbe jedan na jedan i toga svega što ste pomenuli, ja sam stava sada, ja i da kažem, negde u relativnoj finišu svoje karijere, da ako vi, ja sad karijeru treba završiti sa 31, 2, 3 godine, ako ja sve što sam prošao kroz sport ne primenim za svoj nastavak života i naravno za vreme dok je sport trajao, pa ja sam promašio temu. Ja sad treba krenem neki novi život sa potpuno od početka i mislim da i sportisti generalno naiđu na te probleme. Često se priča o toj depresiji, anksioznosti i tako da je psihičkim problemima. Kad se završi karijera, vi kroz karijeru dotaknete nekakve visine, onda dođete u situaciju da morate opet potpuno da krećete. Gradiš sve iz početka. Jeste, krećete iza nekih ljudi koje vi niste nešto naročito uvažavali, niste nešto naročito visoko mislili o njima. I to objektivno može i da bude problem. To nije uopšte nešto za uslovno rečeno osudu. Samo se mora prepoznati jednostavno, ne smemo shvatiti olako ni taj deo ostvari. Ne radi se sve o novcu. Ja mogu da zaradim 100 milijardi i da znam da sam zbrinut do kraja života i naravno to može se potrošiti za dan. Sve, ali opet nije sve o tome da li ste zbrinuti do kraja života ili ne, nego gledamo da li smo i priznati u zajednici. Kažem opet, ako vi rešite da se bavite sportom do 30... Koja dobra dela ti učiniš to? Pa naravno, mislim do 32. Ja sad završim karijeru, treba krenem iz početka. Pa teško bi ja to nekako podneo da ne mogu da se nađem negde opet gde ja mogu da se ostvarujem i unapređujem, a da to nije kao neko ko ima 16-17 godina. Mislim da krenem, to je isto koga krenem u srednju školu kad završim judo. Ajde, sačekam ja da završim judo pa ću da vidim onda šta ću. Jednostavno mora se napraviti, mora se razvijati čovjek sve vreme i onda nađe taj period tranzicije kada se malo neke stvari preklope dok se trenira judo. Onda pomenuli ste i tu moju školu. Ja sam to kroz to prošao i jednostavno da ta tranzicija bude što manje osetna. Da, ali ti si neko ko je stvarno naš najuspešniji džudista do sada. Jedan od svakako, da. Pa ti si skroman, ali dobro, jeste. Ali nekako šta je meni bilo, prolazilo mi je kroz glavu kad sam se pripremala. Dakle, ti si osvojio evropski šampionat. Proglašen si za najboljeg džudistu na planeti, na svetu. Dan pre toga ti si bio jednako dobro spreman. Na sam dan takmičenja tebi se prosto sve poklopilo i ti si dao svoj maksimum i osvojio tu medalju. Sutradan ti si šampion. Dan pre toga nisi bio šampion. Jeste. Šta je to što tebe nekako učini da ti tu liniju pređeš? Šta tebi prolazi kroz glavu kada si ti tu i kada odlučuješ o tome da odeš korak dalje, odnosno da se vineš upravo na to šampionsko postoje? A pitanje je tako da sam se, verujte, naježio, ali ono što bih rekao je da ja u očima drugih, često i to što je u očima drugih može uticati na mene, odnosno šta ja osjećam i ono što mi je u glavi, niko na to nije imun, odnosno u konkretnom slučaju doprineti nekom samopouzdanju. Ali verujte da sam se ja, tako kao što sam se osjećao dan posle te medalje, osjećao mnogo ranije pre nego što se ta medalja dogodila. To je, sport je baš specifičan i ekstremno je stresan zbog toga što vas niko ne pita i ne interesuje niko
nikoga šta ste vi zapravo radili i kako ste, isključivo ste plaćeni po učinku, što se kaže, i vrednovani i od očiju javnosti, pojedinac i tako dalje. Nije moralo ništa posebno da se desi, osim da ja dobijem virus stomačni dan pre i da na tom takmičenju ništa se ne dogodi. Tako da toliko ima i sportista koje mi ne zovemo sportistima, jer se nije desio taj dan kako se desio meni. Meni se, naravno, sad vi težite da to sreći prepustite što manje, odnosno da imate što više prilika, ste što kvalitetniji, pa da se neke iskoriste. Naravno, ja sam bio vicešampion sveta pre 2 godine. To su neka možda 2 dana koja su se uklopila kad su trebala da se poklope, ali verujte da postoji mnogo, mnogo, mnogo. Na jednog mene postoji ko zna koliko ljudi koji su po nekim parametrima možda čak i više sportisti nego ja, ali ih ne doživljava ni javnost, a možda čak ni oni sebe iz razloga što se taj dan nije dogodio. E sad opet kažem, taj jedan dan u sportu određuje i status pojedinca i kako će oči javnosti biti uprte u njega i kako će ga doživljavati. U krajnjem slučaju određuje često i egzistenciju i način i to od čega će sportista, nazovimo ga sportistom, zato što on jeste sportista po svojim svim mogućim kriterijima, ali javnost to definiše tako da ako ti živiš od sporta, ti si sportista. Ako ne živiš od sporta, džabe ti treniraš ko više nego Jordana, ne dožive vas ko sportistu i to je to. Tako da to je onako surovost sporta o kojoj se generalno ne znam ni kako je definisana i ko je uspeo da je definiše. A ja volim da pričam o stvarima kojima se ne priča često, jer ovih ispričanih to možete slušati gde god. Da, zato mi je i značilo da čujem prosto tvoje razmišljanje, jer nekad to je milisekunde u atletici, ne znam, jedan pokret koji tebe vodi na postolje šampionsko, a neko drugo jednostavno. Pogotovo judo je opet korak dalje u svemu tome. Vi ne možete fudbalsku utakmicu izgubiti za 5 sekundi. Znači, ona traje 90 minuta. U judo ja idem kući za 10 sekundi. 5 ili 10 sekundi? Pa mogu za sekunda. Znači, mi imamo momenat da se baci ipon, što je kao nokaut u boksu. I vi ako padnete, mislim, zato je judo, ja ga mnogo volim i ima svoje specifičnosti koje ga izdvajaju u odnosu na druge sportove. I sad čak ni ljudi koji se bave judom nekad ne zagrebu to sve, a ja onako sam po prirodi misleći tip i onda dosta i putujem i budem i sam i onda i razmišljam o tome. Ja nisam siguran, nisam nešto temeljno ni razmišljao o tome, ali ja mislim da je judo jedini sport da vi možete da izgubite u prvoj sekundi, u teorijski naravno, ili drugoj. Dešavalo se u petoj da izgube ljudi, to veliki šampioni, ali isto tako borba hipotetički možda traje neograničeno. Satima, da. Jest. Znači, nije realno da traje satima, a i težina sporta se meri po trajanju zapravo meča. Nama je meč 4 minuta, kad kažete nekome, to je kao zvuči malo, koliko puta ja mogu da umrem u toj borbi za ta 4 minuta, ali ako su 4 minuta ništa ne dogodim i ulazim u zlatan bod koji traje, dok god neko ne napravi prednost. Što znači da u teoriji traje neograničeno. I sad se vi spremajte i fizički, ali spremajte se i psihički za mogućnost da izgubite ili pobedite u prvoj sekundi, a isto tako da vas iznesu koliko ste umorni sa tog borilišta. Da. Kako se ti, evo, mogu da pretpostavim kako izgleda fizička priprema. Čak sam i slušala tvoj intervju gde imaš 5 serija i nosiš 70 kg u rukama i peta serija. U svega i svačega, da. Ali kako se pripremaš mentalno za tu borbu? Sad ona može uslovno rečeno biti i formalna i neformalna. Ja se pripremam na oba načina. Kad kažem formalna, imam svog psihologa, odnosno on to me ispravlja, kaže mentalni trener, Đorđe Kolđić, čovjek, naš čovjek koji radi u Bostonu i koliko ja znam, on je po zvanju psihijatar. Pa verovatno zato i može malo i da mi pomogne. To se ja šalim sa njime. I onako, to je, ajde kažem, kad razgovarate sa psihologom, odnosno nekom koje priča sa vama u tu svrhu, to je nešto formalno, a sad neformalno je svaki razgovor i sa trenerom i sa svojim starijim kolegom, mlađim kolegom u krajnjem slučaju i sa samim sobom. Ali zapravo ono bez čega ne može, to je kilometraža i to je, mislim, ja ne mogu, ne možete me ubediti da ja psihički mogu budem ja, kako ja nisam siguran u ono što sam ja radio. Tek tada ja dobijam dobar temelj za svoje samopouzdanje koje onako u momentima kad sam siguran da sam dobro radio je neuništivo. I naravno da postoji demoni da ih najveći šampioni imaju i mnogo veći nego što sam ja. Oni se opet kroz iskustvo, kroz rad na tome svemu stavljaju pod nekakvu kontrolu i
radite sve što je moguće na tu temu. To se često zanemari jer se obično taj fizički aspekt vidi, a psihološki se ne vidi. Mislim, ta dva aspekta su potpuno jednako važna. Jedno bez drugog ne ide. Ti možda budeš fizički spreman, fantastično, ali ako ti u glavi nisi stabilan, nećeš... Ako vam glava, jer glava komanduje, naravno. I onda ako vam glava ne dozvoli da uradite ono za što je telo sposobno, pa isti je ishod. Da li je telo nesposobno ili sposobno, ali glava ne dozvoljava. Tako da, mislim, opet se vraćamo na te specifičnosti sporta da vi 6 meseci nekog svog života, za jedno konkretno takmičenje pričam, ne pričam o 20 godina, opredelite tom nekom ciljanom takmičenju. U mom slučaju to znači i odsustvo i od moje supruge, dece moje i sad drugačije. Igra bila kad sam imao 20 godina pa bio proletar, stavim torbu na rame i idem za pola sata gde treba. To je i od nekog lagodnijeg života koji sam, što se kaže, omogućio sebi kroz bavljanje svojim poslom na visokom nivou. Toga isto nekad nije bilo. Pa onda vi nastavite dalje i nekih prilika i prijatelja i potencijalno restorana i pojedete nešto. I sad vi treba 6 meseci bez ikakve garancije, svesno, a ne bez ikakve garancije, nego sa toliko malom verovatnoćom, jer jednostavno verovatnoća je neumoljiva. Tu ja ako imam 6 borbi na svetskom prvenstvu i treba pobedim 6 boraca, treba 6 puta pismo sada bacim, ako su nam šanse 50-50. Mislim, to je... Mi se s takvim verovatnoćama borimo. A bez ikakvih, kažem, garancija, često i izdvajajući sopstveni novac, a u amaterskom sportu to nije toliko često slučaj, ali u tim profesionalnim MMA i ne znam ni ja drugim kad radite za profesionalne organizacije, i onda vi prihvatate da se borite protiv takve verovatnoće da ćete u jednom momentu kada dođe do toga, vi biti taj igrač koji će moći da bude u psihofizičkom stanju, da potegne sve te fizičke napore izuzetne, dok vam protivnik... Da. Vam sedi na glavi i dok vas ljuca i da dovoljno brzo razmišljate na pulsu 180 i ovo i da budete ispred svih, jer koliko god surovo zvučalo, prvi će da jede, drugi će da jede i treći će isto tu da jede, a četvrti već neće. Da. A ima nas 80, 90, 100 na jednom tom takmičenju i svi su oni bili izabrani ispred svojih reprezentacija, tako da iza toga svega stoji još ko zna koliko, 100.000. Da, ali moram da ti kažem da dok te slušam, potpuno mi je jasno zašto si evropski šampion i zašto si i vice šampion i zašto si bio najbolji na svetu. Kako vidiš sebe u budućnosti? Da li ćeš to svoje znanje koje je zaista dragoceno preneti na mlađe ljude? Ja znam da si ti pokrenuo školu džudoa. Volim da to ljudi čuju, jer evo ja kao majka 6-godišnjeg dečaka sam tražila školicu sporta. Oko mene svi traže školice sporta, ali negde gde će dete zaista da dobije te one elementarne stvari koje smo mi dobili na časovima fizičkog vaspitanja. Ili na polju, kad padete s drveta. Jeste, ti si to pokrenuo. Kako vidiš sebe u budućnosti? U tim vodama, trenerskim, pedagoškim? Nemam predstavu. To je ono što je trenutno. Imam predstavu, naravno, šalim se malo, ali onako imam dosta interesovanja i dosta mi je mozak nemiran po tom pitanju. Svašta mi je zanimljivo. Dugo sam u toj nekoj ekstremnoj disciplini koju zahteva sport. Naravno, mogao sam neke stvari da radim pored svega toga, ali mnoge nisam. Od mnogih sam morao da se suzdržavam ili makar da ih usporavam da bi... jer sport stvarno uzima celo biće i telo. Tu školicu sam zapravo, osnovao sam prvo sa svojim kumom, jednim od braća Aleksića koje smo pomenuli. Koji su moje kolege i lekari. Jeste, koji su lekari. Ali i prvaci u džiu-džicu. Jeste, dugo su u tom sportu i veliki su entuzijasti i zaljubljenici. U sportskoj sali smo svi upoznali. Osnovali tu sportsku salu pre nekoliko godina, 4-5 godina, sad već ima leti vreme. I to vam je negde moja ideja bila i pre toga da ja u nekom momentu, ne znajući mnogo ni gde ću biti ja sa 30 godina, da pokrenem neki svoj klub dok sam i dalje aktivan. I onako, mislim da sam se lepo snašao svemu tome. Jeste. I baš mislim da će tu biti najbolji, da ću najviše moći da doprinesem. Odnom je vrak šalu, onda smo mi otvorili još jednu salu, pa još jednu. Sad nas ima na 3 lokacije sa oko 200 dece u ovom momentu i sve vreme rastemo. Pričamo o deci, imamo mi i odrasli i tako dalje. I sad je taj fenomen specifičan. Mi imamo tu sportsku školicu 3 do 6 godina i zovu ljudi masovno za decu 3-4 godine. To nije postojalo u moje vreme i možda par godina gore, a svakako u prethodno ne. Jer jednostavno vidite u kom pravcu ide ta kretnja, u kom pravcu idu trendovi i deca više nisu toliko napolju. Nažalost, i u situacijama smo da ako ne odredite detetu od već 4 godine, 3 puta nedeljno po 45 minuta da će imati fizičku aktivnost, da niste sigurni da će on imati aktivnost fizičku uopšte. To mi u jednu ruku, sad specifično je da sam ja taj posao krenuo u momentu kada to se sad i ova
veštačka inteligencija će, ja mislim, to još dodatno produbiti. Ja sad u poslu koji mislim da će iz toga svega da, daj da kažem, dobije, odnosno da bude zahtevan i tražen. Vidjet ćemo u kom ćemo pravcu otići sa svim time, ali kažem opet, ovde, onde ili i na više mesta sebe vidim negde da doprinosim baš na taj način, verovatno velikim delom u judo, ali da pokrijem taj vakum negde između funkcija nekih koje treba da obezbede neke uslove i onoga što je suština, odnosno bavljenje sportom, gde su treneri i takmičari. Ima tu jedan dobar prostor koji često nije popunjen, a mislim da sam tu onako ja i solidan operativac i organizacijono dobar, a opet poznajem jako dobro i prilike u judo i sam judo. E, za kraj moram nešto da te pitam, da objasniš svima nama u čemu je razlika između ratnika i zveri. Da, to je inače, ja sam to... Jesi ti ratnik ili zver? I jedno i drugo. U nekom momentu, pa ni ne znam iskreno, mislim da čak i to ide ovako. U jednom momentu sam svakako bio i zver, ali mislim da sa godinama mi možda to malo vratilo pola koraka nazad, što možda za borenje nije sjajno, ali mislim da za nastavak života da i nije loše. A to sam ja citirao, pa nisam siguran da je u nekom snimku koji pretpostavljam da ste videli, nisam siguran da je pušteno to gde sam ja rekao ko je to zapravo rekao. To je profesor Zoran Ćirković, koji je inače bio profesor borenja na DIF-u i sada je u penziji. Mnogo je vremena probao, mislim da je ono što ga posebno izdvaja, pogotovo kao profesor, pa oni često nisu toliko u profesionalnom sportu, on je mnogo, mnogo vremena proveo uz ozbiljne borilačke legende iz različitih sportova, a ti koji ima izuzetno veliki kapacitet da shvati šta je sve ispod površine i uvek se na to oslanja. I zato smo on i ja uvek se dobro razumeli. Imao je uvek sjajan način da dopre do čoveka, a on nije bio tako formalan. Pa ovo tu da i ovo malo sam morao napraviti digresiju da ljudi razumeju, to je moja mudrost. Kaže meni svoje vremenu, kaže Aco, kaže dobar si, sad on mene hvali. Sad imao te šaljive, dobar si, pa ja kao procvetan, kaže, ali ima vrlo dobar i odličan. Ali u tom momentu meni kaže dobar si, kaže pravi si ratnik. I ja sad onako malo tu već naravno lepo mi, već bio sam mlad, ono, gradi se, kaže pravi si ratnik. I onda hladan tuš kaže, ali nisi još zver. Pa rekao, koja je razlika, profesore? Kaže, ba, ratnik je, on je super, bori se dobro, on se onako spremi, lepo se naoruža, sve to. Ti onda ideš u boj i ti budeš super, ali kao si ratnik. A zver, rekao, šta je zver, profo? Kaže, pa zver ti je. Kaže, kad ti spavaš, a ja dođem i probudim te. Kaže, Aco, ajde da se tučeš. S kim, profesor? Evo, s ovim. Ti ustaješ, kaže, rešiš ga kako treba da ga rešiš i kažeš, profesore, odo ja da spavam. E, to je zver. I to je meni onako stvarno... To su stvari koje, da ste mi rekli sa 16 godina, ja ne bi umeo da ih čujem. Da ste mi rekli sa 30, da sam ja to saznao sada, to ja sam već prošao negde tu fazu. Ali ti dođe možda na trenutku kada se rešava. U momentu kada je meni to rečeno, i to nije stvar koja je meni rečena neposredno pred borbu ili bilo šta. Mislim, to su stvari koje ja pokupim pa me nose godinama. Mislim, ja sad u fazi kada, da li sam se zagreo, da li sam prste, da li sam ovo, da li sam ono, onako već stižu sa svih strana stvari, a onda vam neko kaže tako nešto, onda ja kažem, hoću da budem zver i onda to onako psihološki vam samo prezupčite i to je neka nova energija koju u krajnjem slučaju ja se trudim da kroz neka svoja iskustva prenesem i na sledeće naraštaje, da li moje mlađe kolege u ovom momentu, ja više nisam u cvetu mladosti, najstariji sam u reprezentaciji, da li kroz te trenere koji se bave najmlađim naraštajima ili u komunikaciji sa njima, ali svaka faza onako života ima nešto što treba biti rečeno, jer onako je pravovremeno i može imati uticaj mnogo veći nego što smo svesni u tom. Da, i što te čini dobrim pedagogom i psihologom. To ćemo još videti da u tome treba da se... Aleksandre, toliko ti hvala na ovom divnom razgovoru. Hvala ti na vremenu koje si izdvojio. Ja očekujem još neku medalju sa nekog takmičenja i šampionata. Još si tu. Tako da ja verujem da se ti i ja ponovo vidimo. Imamo i puno tema za razgovor. Nadam se da se vidimo. Stvarno mi je bilo i čast i zadovoljstvo. Ja inače ne gledam na nešto mnogo TV-a i kada me pitaju za intervju, ja sam specifična je bila reakcija, pa vam moram reći. Ja pitam suprugu koja se emisija radi. Kaže, to ti je super. Moj kaže da se to tamo obavezno radi. Mnogo mi je drago. Tako da znate da imate u mojoj kući poštovalaca velike. A danas sam i ja veliki fan. Veliki pozdrav za suprugu i hvala ti puno. Na čemu, hvala vam. Mi smo stigli...